Veliki pozdrav svima, moje ime je Sanja Ćirković i ovo je još jedan video. Ovog puta sa možda tematikom koja se posmatra samo iz drugačijeg ugla, bar žalo bi da to sve bude iz potpuno drugačijeg ugla. Imam potrebu pre početka ovog videa. Eto, za početak samo da kažem da je danas 20. oktobar. I jutros kada sam obavljala svoje neke jutarnje rituale i zapisala datum, shvatila sam da je 20.10.2020. I onda sam se pitala kao da te 20.10. u 2020. godini, kao da smo na polovini, a odavno je prošla polovina godine. Međutim, ono što mi je negde, možda cela ova tematika, jer sam ovaj video trebala juče da snimam, bilo da u stvari se nalazimo opet ne na polovini vage, već da vaga predstavlja svest same te središnje tačke iz koje odmeravamo jednu i drugu stranu. I možda sad ovaj 20.10. možda predstavlja jedan određeni stepen zrelosti u okviru svesti vage u nama, iz koje možemo da kažemo da li smo u toj osovini, u toj centriranoj poziciji da možemo da odmeravamo. Verovatno ima i neko drugo značenje, meni je to prvo palo na pamet. Žalo bih, kao što sam, počela sam to da pričam, da pre nego što počnemo ovaj video, koji ima za tematiku, mislim, ne znam još uvijek kako će biti nazvan video, koje će konkretno ime nositi, ali tiče se senki, odnosno mesta na kojima se i kako senke, tako mesta na kojima se sreću ono što naziva većina ljudi svetlost i tama, ili te neka mesta dodira u nama gde dolazi do tih i transformacija i promena perspektive, su i oni aha momenti, ali uopšte način na koji posmatramo i svetlost i tamu i kako se postavljamo prema njima. Naravno, svima nama još uvek negde kulturološki je bliži termin svetlosti. Svi još uvek više volimo da se nalazimo na osvetljenom terenu kada vidimo oko sebe sve što se nalazi, kada smo na dnevnom svetlu, evo, danas je baš sunčano, divno vreme. Više volimo tako nego kada je tmurno ili kada se nađemo negde u sred noći na nepoznatom terenu, čak da se nađemo i na poznatom terenu u mrklom mraku, bude nam neprijatno. Sve to negde je pitanje i kažem kako je svetlost i tama i uopšte senke kao senke predstavljaju osnovu dualnosti i one realnosti koju mi živim. Juče sam mislila da znam kuda vodi ovaj video, ali danas sam shvatila da valjda posle proživljenog kompletnog jučerašnjeg dana uvek dobijemo nešto novo, verovatno zato nije ni trebao da bude snimljen, zbog toga što sam shvatila da nisam sigurna da je to baš ono sve što sam juče imala kao tu neku tematiku, priču, ono što sam znala da bi pričala o tome i ono što me negde i Arhanđel Metatron navodio, da shvatim da možda to nije baš sve, odnosno da nisam baš sve razumela ono što me navodio. I zato dopuštam danas. Danas je bio jedan trenutak u kome sam mu rekla, ok, ja ću da se uključim, ti ćeš me voditi. Znam početnu tematiku, pa negde ćemo
nastaviti. Ono što je takođe zanimljivo, retko kada nosim crno, ima kad nosim, pogotovo kada sam na treninzima, najviše mi prije da budem u crnu, ne znam zašto, ali nije pravilo, apsolutno nije ni to pravilo. Retko kada oblačim crno, a nekada sam volila da nosim crno, to jest, ne znam, to je bila jedna od najzastupljenijih boja. Sada veoma retko nosim crno, ni iz jednog posebnog razloga, međutim danas namenski sam obukla crno. Baš zbog toga što poslednji period, kad kažem poslednji period, neka bude od završetka leta, mnogo toga je prošlo kroz mene, ono što i nisam delila nešto javno, jer je bio jedan moj unutrašnji proces ispitivanja, ali u velikoj meri i procesuiranja mnogih stvari koje sam doživela kao i svoje lično uzdizanje, ali i delimično i kolektivno uzdizanje svesti, koje svima je jasno da je veoma brzo, da je sve brže, da je ubrzanje izuzetno i mnoge stvari, zaista koliko god da neko je i duhovno razvijen, da se bavi duhovnom praksom, da poseduje alate koje koristi ili svakodnevno ili periodično shodno tome šta je to ono što prolazi, jednostavno ne može, mnogo je velika količina svega što se dešava i to istovremeno. Mnogo stvari istovremeno se dešava da jednostavno i onda mora da se negde uzme neki period, kad kažem uzme, jednostavno da se povuče čovek iz nekog dela svakodnevnice da bi se posvetio onome što se zaista dešava, a da donosi osjećaj da je ili previše zanošenje, ili previše zbunjujuće, previše intrigantno ili na bilo koji način previše za sve ono što život i onaj neki svakodnevni život sadrži. Pre nego što počnem, kada sam rekla sve veće ubrzanje, sve veće ubrzanje samih smenjivanja dešavanja, sve veće ubrzanje dotoka informacija, ali i različitih koncepata koje dolaze informacijama. I kao da o vremenu, o ubrzanju vremena, to ne želim više da govorim. Vreme prolazi na način na koji mislim da je više apsurdno meriti ga ili određivati na bilo koji način. Tako da u tom nekom ogromnom protoku, kažem, vreme izuzimam, protoku dešavanja, informacija, koncepata koje dolaze i koji su, mnogi deluju da odstupaju od onoga što mi živimo u tom trenutku. Mnogo puta se bavimo nečim što je, ne znam, porodično pitanje, porodična stvar, neka bude porodično slavlje, priprema za neko porodično slavlje. Mnogo nekih detalja treba da se obave ili ne mora da bude mnogo detalja, ali zna se šta je to nešto što treba da se obavi. Posvetite se tome. I dolaze ujedno nešto što vas vuče da morate da idete na potpuno drugu stranu, a isto je veoma bitno, možda i uključuje nekog ko je deo vaše porodice, a možda uključuje posao za koji znate da leži na vama. Vi ste odgovorni za to. Morate i to da uradite. Samo to je već dve različite strane koje vašu svest razdvajaju, da morate u svesti da držite jednu i drugu. Zavisi od vas. Učestvujete u njima. Deo ste njih.
podjednako su vam bitne i važne. A na to sve protok informacija. Jedan vam je rekao jedno, jedan drugo, treći vas je pitao nešto. Dolaze neki koncepti. Na to sve dođe vam neki duhovni koncept. Neko vam prenese informaciju koja je svet u vaše duhovnosti. Ovo su prizemne, praktične, ali vas, vaš duh zove i onda još vam i to dođe. Pa deo vaše svesti negde upija kroz vas sve to, a vi trebate se baviti potpuno tim nekim veoma praktičnim, prizemnim stvarima, od kojih mnoge možda uključuju nešto gde vam potrebne veštine ruku ili nešto gde treba zaista velika pažnja ili vožnja u pitanju. I to zaista zna da potpuno rastrojava stare sisteme kako smo se bavili stvarima. I u svemu tome, kako sam rekla na početku, da vreme izuzimam iz toga. Navela sam stvarno neke stvari koje možda u tom nekom scenariju se ne dešavaju nikome. A možda smo svi mi prošli baš te takve scenarije. Da se bavimo nešto čim porodičnim, dolazi nešto s posla. Ja sam tako jako dugo živela, jer sam radila posao koji je bio javni servis, mnoge stvari su od mene kao novinara zavisile, jer sam ja bila jedini ko može da nešto obavi. Pa ako se bavim nečim u svojoj kući, uvek bude nešto, a da te pitamo kako ovo, gde sa ovim, šta sa onim i slično. Tako da, sada trenutno čini se da svaki deo našeg života i sve gde usmerimo pažnju kao da nas odlači i razlači na sve stvari, a to je zbog toga što sazrevamo da na prvom mestu odredimo prioritete, a na druga stvar jeste da razvijamo malo kapacitet našeg uma. Na osnovu tih prioriteta i onoga gde znate da ni jedna informacija, ni jedan detalj, ni jedna stvar, ni jedna senka nije nasumično došla do vas. Ili ono što ste primetili vašim vidnim poljem pa je došlo do vaše svesti, ili kao konkretno nešto što vam se neko prodrmo za rame i rekao, e, znaš šta, treba to i to. Jedna i druga su potpuno iste validnosti za sve ono što čini vaš tadašnji trenutak. I ono što je u tom pogledu došlo od Metatrona jeste da sve je samo u trenutku. I onda zaboravljamo na protok vremena, ali obraćanjem pažnje na ono što živimo u tom trenutku i potpuno posvećivanje tom trenutku, ali ujedno sa otvorenom svešću u čemu već učestvujemo, šta je deo te šire slike tog dana, tog nekog dešavanja u kome koga smo deo, ali držati sebe u tom trenutku sa onim što jesam ja u odnosu na taj trenutak. Možda deluje malo malo razbacano, ali eto kažem, to su neki principi po kojima postavljamo drugačiju mrežu našeg mozga, našeg uma i kapaciteta koje smo negde baratali, dopuštali možda da on ima određenu širinu u odnosu na ono što živimo i što nam je negde bitno u životu. Kada je u pitanju današnja tematika, hvala Arhanđelu Metatrone, podsjetio me da u stvari juče i nisam mogla da snimim ovaj video, baš zbog toga što je bio, ajde, zbog one količine termina koje sam imala da odradim, s druge strane, onog što sam morala privatno, kao svoj život, da sprovedem. Nije bilo prostora za snimanje videa. I zato je bilo i postavljeno da sam ja juče imala negdje izgrađenu priču. Šta je to ono što bi ja da uključim kameru i ispričam.
Hvala puno, doviđenja, vidimo se. Ali to ne bi bilo taj moj život u trenutku. Već bi bilo ono što sam ja negde već ili proživela, spakovala kao neko usvojeno, naučeno, percipirano znanje, informacije koje kroz mene su se sklopile već i ja već imam neki koncept kojim vladam. Juče. Danas izgleda da je to, da to nije drugačiji koncept, to nije drugačiji, to je isto to, samo što ostavljam prostor da tu ima još nečega. Zato je to da je sve sada u ovom trenutku. Naravno, vi kad god gledate ovaj video, iako se on snima 20. oktobra 2020. Kad god sretnete s njim u tom trenutku, vas nešto zove, zato što možda nema u vašem životu dovoljno prostora da ga uvrstite na adekvatan način u svoj život. A tematika jesu svetlost, tama i senke. Što, naravno, svi mi znamo da svetlost i tama čine našu realnost. Mnogo toga sam već do sada i snimila i napisala i da bi vas vraćala na neki prethodni možda video, neki sadržaj, možda i ne morate apsolutno da se bavite time. Na prvo mesto zbog toga što sam se srela sa jednim svojim, to je bilo pre dva dana, mislim, srela sam se sa jednim mojim postom gde sam napisala, u stvari nisam ja napisala, nego je neko postavio citirajući mene, ali se to pojavilo i na mom zidu i tako je ostalo kao uspomena na Facebooku i čini mi se da je to nešto što sam napisala pre dve godine. Ili možda prošle godine, nebitno, ali znam da je bilo u memories ili uspomena. Gde je neko citirao moje reči, što znam sigurno da jesu bile moje reči, možda ne doslovno napisane, ali mislim da je taj neko koji je napisao doslovno prepisao ono što sam ja negde u nekom kontekstu napisala tog dana ili tih dana. A to je da svetlost je uvek jača od tame. Ja znam sebe da to jesam i govorila i zastupala i ne odstupam od toga. Jer u zavisnosti od ugla iz koga gledamo, i ako posmatramo tim nekim, tom nekom putanjom da tama kao tama ne postoji, već je to odsustvo svetlosti i da ne možete da ugasite tamu, već možete da upalite svetlost, da upalite neki izvor svetlosti, tama tada već nestaje. Posmatrano tako, to i jeste taj neki najosnovniji praktični princip, dok nije bilo struje, zapalite logorsku vatru, upalite sveću, šta god, onu gasnu lampu, uljanu lampu, imate svetlost i to više nije ta tolika tama, nije takav stepen tame. Međutim, znam da to nešto što je bilo izvučeno možda iz nekog konteksta koji sam ja napisala, pa je nekom zasijalo u njemu i značilo da je izdvojio da je svetlost uvek jača od tame, što možda kažem da ja jesam rekla negde nekad u nekom obliku. I znam da sam shodno onome što osetim u trenutku, gde i jesam možda ja i sebe podhranjivala time da sam ojačavala, ohrabrivala, izlačila sebe možda iz nečega, iz nekih trenutaka kada sam se lomila ja prema tome da ja sledim putanju širenja svesti, što je i usvajanje višeg stepena svetlosti, principa svetlosti, života,
u izloženosti svetlosti i dopuštanja da pokažem svoju svetlost. Pa sam se držala negde koncepta svetlosti. Međutim, naravno, neka to bude pre godinu dana ili pre dve da sam napisala i tako mislila, tako živela. Umeđu vremenu sam prošla mnogo toga što bi bila mesta susreta sa dubokom tamom. I ono što sam možda i potpuno nerazmišljajući iz tog aspekta svetlosti tame, izlazila sa takvim nekim stvarima koje su mene nadograđivale ne samo za taj jedan trenutak, za tu konkretnu situaciju, za to, taj aspekt mog života, moje svesti, mog učešća u nečemu, već su zaista postavljale mene u mnogo drugačiju situaciju da osvešćujem i takve neke, ne samo blagoslove tih trenutaka, već koliko su to sadržajni blagoslovi koji u stvari rasvetljavaju mnogo širi deo bića od onoga što je konkretno savladavanje nečega, što je prepreka, susret sa nečim. Sve to me i dovelo do toga da je to taj neki poslednji period koji sam na početku pomenula, je bio onaj u kome sam procesuirala različite stvari. Znala sam da je su emocije, one koje su, naravno, osnova svega, što se procesuira. Ali, naravno, iza toga i te neke mentalne konstrukcije koje stoje, koje negde održavaju, negde su izazov za sve ono što emocije mogu ili ne mogu pravovremeno da isprate ili žele da spreče. I tu sam se našla i sa tim nekim konkretnim, zaista konkretnom putanjom posmatranja svega onog što je svetlost ili tama, to jest jedno nasuprot drugome. Ono što zaista posmatramo kao suprotnosti. I time održavamo koncept dualnosti. Mi želimo da stvorimo novu realnost, mi želimo da stvorimo svetliju budućnost, mi želimo da stvorimo nov, lakši život, mi želimo da stvorimo novu zemlju. A koristimo se istim starim principima starog sveta koji je bio zasnovan na apsolutnoj dualnosti. I zato negde sam saosećajna prema sebi, što sam možda negde i napisala da bi druge ohrabrila ili izgovorila da je svetlost jača od tame. I ovim putem ne ispravljam sebe, već samo sad iznosim možda moj drugačiji, jasniji, zreliji stav da su svetlost i tama apsolutno komplementarne. I znam da sam i to u mnogim videima, u mnogim, kroz mnoge sadržaje, znam da još dok nisam radila konkretne videe za YouTube, već su to bila uključenja uživo na Facebooku ili na Instagramu, zaista često govorila, posebno kad se pojavi neko pitanje Škorpije. A i sada dok ovo snimam, jeste Merkur je retrogradan kroz Škorpiju, a retrogradni Merkur kroz Škorpiju je izlazak, osvetljavanje, to jest rasvetljavanje laži ili nešto što izlazi kao istina. E, to je još jedna od stvari, laže i istina. Kako posmatramo da je svetlost i tama, zapisala sam par nekih stvari da ne bude ono da negde nešto, šta je ono u stvari meni što je dolazilo, kao to nešto što smo u 3D konstrukciji videli kao suprotnosti, to su svetlost, tama, ljubav i mržnja, istina, laž, dobro, loše, jako i slabo, ispravno, pogrešno, kreacija, destrukcija, žensko, muško. Ima tu još mnogo toga, zaista još mnogo toga što
sadrže te neke stvari koje znanje, neznanje. Međutim, samo kod pojma svetlostama, što odatle je sve ostalo. Sve ostalo je negde stavljeno pod, posmatrano kroz tu prizmu. Namerno sam ovde stavila ljubav i mržnja, zato što su to dva osnovna osjećanja koja mi osjećamo kao suprotstavljena, gde kroz, ne znam, duhovnost se uvek stavlja ljubav i strah, gde i mržnja jeste kategorija koja je nastala zbog straha. Ali ovde sam stavila osnovni osjećaj nečega što osjećamo u trenutku kada osetimo mržnju, znamo da je to suprotstavljeno onome što bi bilo suprotno stanje od toga, to je ljubav. Kada kažemo ja to mrzim da jedem, što je bilo suprotno, a to drugo volim da jedem. Ne kažem plašim se od ovog da jedem. Ili ovo mi izaziva strah u meni. Ne, nego mrzim ili volim. Kada posmatramo svetlost i tamu, zaboravljamo da svetlost i tama, šta je to nešto što je između? Možda one, kako u matematici, zajednički deo preseka, presek skupa. Presek skupova i stvari koje se nalaze u sredini. Wow, to podsjeća na Vesika Pais. Divno. Eto, još jedan koncept koji mogu posle ovog videa da mi se posveti. A to su senke. Da nema svetlosti i tame, ne bismo imali senke. Malo pre sam se uključila uživo na Instagramu, baš pre početka snimanja i sela sam na mesto, baš sam htjela eto tu da sedem i tako je, kroz prozor ulazilo sunce i od zavese su se pravile različite senke po mom licu. I znala sam da trebam da sedem baš tu, da ih vidim i da me podsjeća sve više na senke, a ne samo da je svetlost i tama. Jednostavno u toj nekoj večitoj igri svetlosti i tame se stvaraju različite nijanse, oblici, forme, senki. I ta neka različitost senki koje nastaju, u stvari to čini bogatstvo realnosti koja postoji u materijalne realnosti, ono koje mi živimo. Bilo bi tako stereotipno, u stvari bilo bi sterilno da živimo samo u svetlosti, a da koristimo da smo u ovim telima. Jer ova tela su napravljena da bi u različitosti svega stvarali još više sadržaja, različitih sadržaja, odnosno da transformišu postojeće sadržaje u nove sadržaje koji nisu bili do tada, nisu postojali do tada. Ili čak stvarajući jedan isti sadržaj da shvate da ni jedan komad, iako isti, nije isti, ima svoje nešto jedinstveno. I tu su stvari samo te senke. Arhanđel Metatron me je naveo na ove tri karte koje nisam izvlačila, to sam uzela špil karata, Sacred Power, i ove tri karte koje negde predstavljaju to nešto što bismo rekli, ta neka mesta gde se sreću svetlost i tama. Ali pogledajte koje su to, koje je to opet opis rečima. Iluzija je jedna od onih gde znamo da u toj igri senki mi nemamo jasnu sliku. Tu vas podsjećam i na alegoriju Platonovu pećina, koju ja sam isto opisivala ranije, oni koji me duže prate sigurno znaju za taj video. Međutim, možete i da pročitate, da shvatite da sve te neke senke koje se prave, mislim, ajde se ne ulazim u tu celu alegoriju, ali ako imate izvor svetlosti, postavite, znate kako smo kao deca postavljali ruke i na zidu pravili
različite oblike, pa ako negde postavite ruke, ovako izgleda kao da nešto vas juri na zidu i to je veliko, ogromna veličina je u pitanju. Ili izgleda kao zubi nečeg strašnog što bi moglo da vas napadne. I takve senke u stvari vidimo da mala stvar koja se postavi pod određenim uglom daje slikovit prikaz koji može da bude ili prelep ili jako strašan i da ima određenu veličinu. Sve što ste bliže izvoru svetlosti, to je veći. To je veća senka. Sve što ste dalje od izvora svetlosti, to je senka manje. I zato kada se približavamo svetlosti, težimo, to je onaj princip duhovnosti gde ono samo se držite svetlosti. U redu, znam da težim ka njoj, to je moj cilj, jer znam da ta svetlost u stvari me podsjeća da je u meni određen oblik svetlosti, koji još uvijek ne znam kako izgleda, koji ne svetli kao ton, taj neki izvor, već je kroz mene koji ima određenu fizičku formu, jeste fizička negde, ajde da kažem fizika, nije fizička, nego fizikalnija forma svetlosti i ima ili određeni oblik znanja ili neke istine koja nije izrečena ili nešto što je emocija koju nikako da izrazim u obliku koji želim, šta god, to je svetlost koju mi još uvek ne živimo. Ta svetlost će me podsjećati, ali dok se krećem prema toj svetlosti, sve što sam bliže svetlosti, sve što više živim, taj svetliji oblik života, i izlazim iz iluzije, onog što sam mislila da sam ja, znači što više izlazim iz toga, penjem se tim stepeništem, pratim taj izvor svetlosti koji je tamo negde gore, sve više u stvari skidam masku i iznosim istinu. Ali što sam bliže svetlosti, moja senka je sve veća. To jest, ostavlja se sve veća senka iza mene. I u tom nekom pogledu, ono što je negde i Metatron izneo jeste da nečija istina, neko ko živi istinu, mnogo je takvih trenutaka kada smo se sreli sa nekim ko zaista živi sebe na određen način. Ne kažem da je to neko ko je prosvetljen, ali u nekoj oblasti života je ovladao svojim senkama ili je po prirodi došao kao takav. Svi mi smo došli kao različite konstrukcije. I živi slobodno taj deo svog života, ne skrivajući ništa, takav je kakav jeste. Međutim, ja ne živim u toj oblasti života, možda ni delić te istine i te u meni bolno. I ta svetlost kojom ta osoba sija, jer je bliže, blizu tog izvora svetlosti, baca ogromnu senku na mene, odnosno moje senke su vidljivije kada je takva svetlost, neko ko kroz sebe transparentnije pušta svetlost. Međutim, ta mesta u kojima se srećemo i gde se sreću svetlost i tama, gde se dodiruju, jeste sloboda. Jer je to mesto na kome nam se pruža mogućnost da skinemo sopstvenu masku. I što više ulazimo u posmatranje nečega što je koncept, a ne kao kruta realnost, jer se meni u iskustvu desilo to i to, već posmatramo kao koncepte,
sve više ćemo otvarati svoj um da vidimo ta nešto što je negde u društvenim formama negde postavljeno, pa je stvorena iskrivljena slika realnosti. Odnosno, tumačeno ili je zastarela forma tumačenja nečega na tom nivou kada je zasnovano ljudsko društvo i mi se tih praistorijskih principa držimo, a želimo da živimo kao savremena, napredna bića koja ispituju svemir i znaju da imaju svoju multidimenzionalnu, mislim da imaju delove svog multidimenzionalnog bića koji pripada galaksiji ovoj ili čak šta kosmičkoj porodici planeta i svega ostalog, vidljivog i nevidljivog. A još uvek se držimo tih nekih prepotopskih načina na koji na osnovu tumačenja, na osnovu semantike i dalje, a veliki deo i semantike, ne znamo da bismo mogli da tumačimo koncepte. Tako da, u tom pogledu je jako, jako, jako veliki sadržaj, gde kad bismo svaki od ovih nekih prikaza dualnosti, onoga što kažem što smo mi stavljali jedno nasuprot drugom, bilo potrebno jako mnogo vremena da se uopšte tako nešto poima i da može da se krene uopšte razmatranje, ali kažem ovde poziv svima, svakom od nas, da ono kad vam se desi nešto u praksi, prođete talas tog nekog emotivnog slamanja i koliko god da ste možda imali hrabrosti, smelosti ili otvorene putanje da skinete masku i doživete taj stepen slobode i oslobođenja, ili ste možda samo shvatili da je to bila prilika, ali da razmislite u kom obliku vi možete i želite da iznesete sebe, nakon tog talasa koji zna da bude obuzimajući, preplavljujući, dajte sebi prostora da razmišljate o tom nečemu što je bila dualna slika, prikaz realnosti, da razmišljate o tom konceptu. O uopšte konceptu onoga što bi bilo, da li je bilo, ne znam, napad i odbrana, istina, laž, pravda, nepravda, jako i slabo, ili dobro i loše, šta god da se prikaže, razumevanje, nerazumevanje, znanje, neznanje, takođe su stvari koje mnogo toga zaslužuju da se pogledaju iz različitih uglova. Odnosno da se pogledaju kao koncepti, a ne kao one neka praktični primjeri koje imamo. Jer možda kad bismo složili, tek kad bismo složili sve praktično proživljene takve neke susrete, znanja, neznanja, sve proživljene ikada civilizacijski u čovečanstvu, tek onda bismo mogli da shvatimo koncept da je to ono nešto ko može da odredi da je ovo spada u znanje, a ovo u neznanje. Jer mi uopšte i znanje toliko usko postavljamo i način na koji stičemo znanje da kritikujući nekoga sa njegovim neznanjem je prilično nisko. Zato kažem, koncepti su nešto što ovde je jako vredno. Ono što je Arhanđel Metatron negde izneo i zašto je, kažem, možda ova crna boja ovde prisutna, jeste da shvatimo da, kad ste tužni i kada ste negde u tim procesuiranjima koji znaju da budu iscrpljujući, nemojte da nosite crnu boju. Svaka boja ima isceljujuću moć.
crna, ja kažem, je važila negde u ljudskoj civilizaciji, u ljudskoj svesti kao elegancija. Crna može da bude zaista ta neka elegancija kada vi znate da nosite tu crnu. Ona u stvari izražava da vi znate ko ste u tom trenutku, da li sad to stavljate u koncept znam da nosim svoju svetlost ili kako god. Odnosno, čvrsti ste u onome što jeste. Pa koju god boju tada da nosite, nosit ćete je podjednako. Međutim, ovde je, ja kažem, ajde crni odjevni predmet manje više. Većina kristala koji su za zaštitu energije jesu crni. Ovo je crni turmalin, mada možete da ispitujete i oni koji se razume u kristale. Većina kristala koji su za zaštitu određeno upijanje tih nekih negativnih energija koje bi mogle na neki način da umanje našu sposobnost bavljenja konceptima svetlosti i tame, oni upijaju i vrše neki i tu neku transmutaciju ili transformaciju, šta god, ali pružaju neki vid zaštite. I tu je došao do samog, ja kažem, možda i filozofskog, ja kažem, mada sam razmišljala da ne želim da filozofiram, ali sve ovo zaista spada u tu neku, u taj jedan vid ljudskog tumačenja koji je filozofski. Da prapočetak svetlosti je u stvari iz tame, odnosno tog ogromnog vakuma koji se zove praznina. Ništavilo ili praznina. U kome je ta jedna svesadržajna svest jedino što je znala i što je mogla, čega je mogla da bude svesna, jeste ja sam. I to smo svi mi kada se nađemo na potpuno tamnom, mračnom mestu. Kažem, čak kad se nađemo i u svojoj sobi, a da je potpuno mrkli mrak, nismo apsolutno sigurni koliko smo mi to udaljeni od prvog poznatog predmeta koji će da nam da direkciju i negde mapiranje ostatka svega. Znači, kada se nađemo u potpunom mraku, jedino na šta apsolutno možemo da se oslonimo, da znamo sa sigurnošću, a to je ja sam. Samo znamo sebe u tom potpunom mraku. I to je mesto kreacije. To je mesto materice univerzuma. Taj vakum prostor. Mnogo puta kad se nađemo u potpunom mraku, da li figurativno ili zaista u iskustvu, kao da blokiraju sva čula, ne čujemo ni svoje misli, to je izgubljenost. To je taj vakum prostor, gde sve što opulsira u nama, to je jasan. I to smo bili mi u materici majke. To je bio univerzum pre bilo čega što je začeto, jer je znao samo ja sam. Ali iz toga je i poteklo šta ja mogu da postanem. I odatle se rasprsnuo, izdelio kroz taj jedan, tu jednu misao šta bih ja još mogao da budem. Ta misao koja je negde menjala putanju, to jest energetski odaslana i pravila talase koji su se sudarali jedni s drugim, stvarali sve veće talasanje iz koga je i nastalo
taj neki, ajde da kažem, ultimativno veliki prasak ili svetlost koja je razasuta i iz koje je došlo do toliko delova svesti kroz koje svako od nas živi da bi se vratio na izvor i rekao, e, ja sam imao to i to i to iskustvo i ja sam ostvario, ja sam postao to. I svako od nas tako dolazi do izvora da bi sam izvor mogao da shvati šta još može da postane. Nikako to ne može ako nema tih nekih talasanja pozitivnog i negativnog, samo pozitivno i negativno stvara talas. Sve je u kretanju energije. Možda ovo sada ne vidite kao nešto što praktično vam rešava pitanje plaćanja računa, pronalaženja boljeg posla ili bilo čega. Međutim, verujte da kako je, opet se vraćam na to, sve je u trenutku. Sve živimo samo u jednom trenutku i mi negde teorijski toliko puta je ponovljeno, živi sada i ovde, sada i ovde, diši i ostalo, sve to stoji. Zaista nisam ovo karikirala da bi ismevala ili svoje reči ili reči drugih koji ponavljamo to. I možda ovo deluje kao filozofsko pitanje, ko će ovo da radi, ko će ovim da se bavi? Pa ako nećete vi, ko će? Ja nisam ni bila svesna do koje mere sam se ja time bavila dok sam radila praktično izvođenje života, praktično izvođenje radova. Dok nisam sela i stavila u taj jedan, u takvu jednu ravan, da sam u stvari shvatila da je iza svih tih stvari koje ja praktično živim i koje oduvek živim. I onda kada nisam imala široko razvijenu svest o tome da ja pratim, ne znam, i razgovor s mamom i šta sam čula od, o komšijama i od njih ili od televizije, od na ulici kako me iseko neko autom, kako je bezobrazan i neuviđavan i nesposoban vozač ili šta god već. Kada se vratim kroz sva neka sećanja koje još uvek mogu da imam, shvatim da je taj jedan isti princip. Apsolutno isti princip. I posebno kada su u pitanju ta neka iskustva iz prošlosti. Našla sam se u situaciji da sam pričala o sećanju koga se ja sećam iz detinjstva. I to je lepo sećanje. Mislim, ništa naročito. Nije nikako wow, spektakularno. Jer sam se u jedan period tako sam se ispitivala mamu i tatu ili ljudi koje znam da, da je uključivalo nešto, neki deo mog života pod kojih mogu da dobijem neku informaciju, nečeg se sećam, nešto mi je u izmaglici. Baš sam žalila nekako, vraćala sam se na to nešto što sam u tim prvim godinama, u tom delu života gde zaista malo nekog potpuno živog i sa sigurnošću sećanja mogu da je nosim. I jedno sećanje koje, ja to kažem, jedno možda neutralno, ali fino sećanje, koje ja pamtim kao tako. I čak što drago mi je sećanje, ali kažem ništa sad posebno vredno. Vredno je, je bilo u tom trenutku kada sam ja njega ispričala onako kako ga se sećam. I meni znači da su svi ostali koji se sećaju, jer su bili malo starije razvijenije svesti, iz njihove tačke posmatranja, meni ispričali potpuno drugačiju priču. I čak što nije bilo uopšte lepo sećanje. Zato što ja sam iz svoje perspektive videla to sećanje kao tako. Njima nije to bilo lepo i prijatno. Jer su oni možda morali da nešto odglume, da prećute, da im bude neprijatno što njihovo dete nešto reklo ili uradilo. Ili slično. E to onda shvatimo da nemamo kompletnu sliku, da ne možemo da živimo samo na osnovu onoga što
mi iz te tačke posmatramo, ako ne uzimamo u obzir da postoji i perspektiva drugih ljudi. Odnosno, postoje druge perspektive nas. To možemo samo ako na prvom mestu počnemo da posmatramo senke, to jest mesta dodira svetlosti i tame, kao apsolutne blagoslove, jer nam svako od njih daje drugačiju perspektivu nas samih, da shvatimo sebe. Mi ovde radimo različite stvari, zaista ostvarujemo da li su misije, svrhe, šta god jeste u pitanju i svrha i misija, ono što radimo, međutim, sve se svodi na to da mi učimo ko smo mi. I tu ću i završiti, jer već opet predugo traje. I drago mi je što je bilo ovako. Spremila sam i neke karte da izlačim, međutim, hvala Arhanđelu Metatronu koji me vodio na takav način da mislila sam da ću morati se potpomažem kartama da bi dobijala u stvari usmerenje za to kako da uobličim tu neku priču. Nadam se da vam nije teško pala ova tematika i nadam se da vam je otvorila putanju posmatranja, možda nečeg što, sa čime se već sada bavite, ali svakako vas pozivam da počnete da postavljate da li muško-ženske odnose ili sve ostalo što vidite kao suprotnost, da vidite gde je komplementarnost. I do koje mere su komplementarne sve stvari koje smatramo da su suprotstavljene. I gde je to, taj doprinos učešće jednog i drugog, a gde je možda iluzija našeg tumačenja. I ostavljam se ovde sa tim takvim zadatkom ili otvorenom putanjom. I želim vam naravno svako dobro i vidimo se uskoro. Nadam se sa nečim mnogo zanimljivijim, to jest malo vedrijim temama. Ja volim malo vedrije teme. Što ne znači da ću nositi neku roze boju sledeći put. Veliki pozdrav.